ideja i ideologija je nešto što je u zadnjih 10 godina potpuno skrajnuto. Da bismo i pričali o tome šta može demokratska... Zadnjih 10 godina? Tako je. Da bismo pričali o tome šta demokratska stranka može sa svojom idejom socijaldemokratije koja je dalje privržena, mi moramo prvo da identifikujemo problem na način da je ideologija, sva ideologija, bila ona socijaldemokratska, proevropska, desničarska i tako dalje, skrajnuta sa političkog prostora u Srbiji i da ta ideologija zapravo, odnosno ono što je zauzelo prostor je taj populizam koji spominjem već treći put. I spominjem ga zato što zaista mislim da je to najveće zlo koje Srbiju koštalo nekoliko puta. Zašto? Pa ni taj nacionalizam koji može da bude možda i neki zdrav patriotizam i tako dalje ne bi bio tako poguban ni po Balkan ni po Srbiju da iza njega zapravo kao podupirač nije stajao taj populizam na koji su bili spremni akteri iz 90-ih, a koji postoji i danas. I danas je populizam dominantan u smislu okupacije političkog prostora i zato mi nemamo prostora da kažemo čemu služi socijaldemokratija, čemu služi zelena politika, čemu služi bilo šta od ovo što pričamo. Ali zato se taj prostor otvara uvek kada je opozicija u pitanju. Znate, ovde već se u medijima koji su pod kontrolom režima rešava pitanje pobednika. Dakle, predsednik je neprikosnoven, njegova stranka praktično je već sve završila, spakovala i listu i tako dalje, ali se zato insistira na svim ideološkim podelama kada je u pitanju opozicija, pa se insistira na svim predizbornim radnjama kada je u pitanju opozicija, pa se opet na opozicijnom spektru demonstriraju sve ono što bi trebalo da bude preduslov političkog života u Srbiji koji, tvrdim, ne postoji. I to je ono osnovno za što se treba izboriti. Dakle, mi smo u stanju koje ne prepoznaje ni ideje, ni ideologije. Da bismo se izborili oko toga, dakle, to ima veze samo sa smenom ovog režima, ni sa čim više.